Kraja godine, obična je praksa, da se vi ste procenili, da pogledamo u narednu, da poželimo jedni drugima, da budemo ljudi, život brzo prolazi. Nažalost, juče se dogodila ta tragedija koju smo svi doživjeli na svoj način. Pokojni Dejan Živković, načelnik opštinske uprave, jedan od vaših saradnika ovde, je nestao. Dakle, život prolazi veoma brzo, pa u kontekstu svega toga što smo još jednom po ko zna koji put spoznali, da pogledamo u 2016. i da jedni drugima poželimo da budemo korektni među sobom, da budemo ljudi i da radimo za ovaj narod. Pa, pokojni Pavle, patrijarh, je lepo jednu izreku rekao, budimo ljudi. Iako smo Srbi. Neću da upotrebim. Ja sam to rekao. Iako smo Srbi, iako smo narod. Iako smo narod. Iako smo građani. Da kažemo tako, jer podrazumijem sve tu građane ove Republike Srbije. Treba da se spustimo malo na zemlju. Treba da smirimo sami sebe. Da razmišljamo. Da ne žurimo nigde. Jer nam to neće doneti. Kad kažem da ne žurimo nigde, a to je da ne upotrebljamo svakakva sredstva, što su i nedozvoljena i dozvoljena zarad nekog cilja, jer ćemo sami sebi stvoriti problem. Ja bih samo svim građanima jednostavno poželao da što bolji život je moguće imati u ovim trenucima, jer je vrlo težak period, da kažem tako. Svedoci smo svega ovog funkcionisanja, i u našoj državi, i oko nas, i šire, i tako dalje. Znači, broj jedan je mnogo zdravlja, a ostalo, ne znam, trudit ćemo se svi da uradimo što više, ono što je u našem domenu, ono što je u našoj moći. Gledat ćemo svima da pomognemo, onoliko koliko se može pomoći, ali pod broj jedan puno zdravlja. Da. Hvala vam lepo za razgovor i želim vam najpre dobro zdravlje, a potom da nastavite da ovako uspešno radite na svojoj poziciji. Hvala i vama i vama sve najbolje vašoj emisiji i vašem radiju koji dugo traje i mislim da će trajati i treba da traje još dugo, bez obzira sad kamera ne gleda vas, gleda mene, ali mislim tu su te godine kada da traju vam još mnogo dugo.